Ja sam to naučio od povratnika u Osojane, koji su na goloj zemlji stajali pod šatorom UNHCR-ovim. Ja sam ih pitao kako vam je, oni su mi odgovorili, dobro je, bit će još i bolje. I tada sam naučio da ja kao hrišćanin nemam prava na drugi odgovor. To ne znači da treba da budemo neodgovorni prema onome što se dešavalo i da zaboravljamo na naše žrtve i da ne pozivamo sve koji su odgovorni da se svi zločini rasvetle i zaista da zasija pravda koliko je to moguće i ovom našem životu obremenjenom raznim apsurdima, zločinima i agresijama, ali ako to i ne uspemo, da znamo da iza sveg ovoga rugla kojemu smo često izloženi, blista neprekidno svetlost Hristova, neprekidno svetlost Hristovog života sija, iako je oblačno, sunce sija iznad oblaka. To nikada ne zaboravljajte i da se vraćamo kada zaboravimo uvek toj istini.